Ovim sam počeo da lupam sa ramom reketa lopticu. Imamo problem kako da vam predstavimo Stefana, jer ono što on radi nije niko pre njega. Zadesi se u nekom klubu, pričam s nekom osobom, devojkom recimo, i onda treba objasnim. Jer su to sad te godine gde mi postavljaju ta egzistencijalna pitanja, čime se ti baviš, koliko zarađuješ, tako to. Ono, u prvih pet rečenica je obično to. Imam mnogo lakše da ja kažem da ja profesionalni teniser na turniru, nego da joj objasnim šta je to radim, pa joj pokazujem video. Stefan na turnirima zapravo nastupa u pauzama mečeva i zabavlja publiku svojim trikovima sa reketom. Neki ga nazivaju freestyle teniserom. Kažu, sad treba da izađeš tu na stadion pred 5000 ljudi i kao ja rekao dobro, hoćemo pustiti neku muziku, pa ne znam kao šta si ti mislio, pa ja rekao mogli bi pustiti muziku, šta bi mislio. Ja rekao evo muzika, a ne možemo tu, evo ti ova muzika, tako da je to dosta gerilska akcija. Svojim trikovima uspio je da zbuni i najveća imena u svetu tenisa. Bio sam dosta iznenađen da oni to ne umeju da urade i onda je to bilo kao čudno što ja to znam, oni ne znaju. Novak mu je čestitao na umeću, a Stefan mu je dao domaći zadatak. Video sam da vežba, gledao sam sada finale Montreala i kad je ovaj odmarao dugopolovima neki time out, medical, onda je on vežbao. Tako da sigurno se trude i žele da me impresioniraju sledeći put kad se sretnemo. Stefanu je to vežbanje prešlo u naviku, udara lopticu reketom i kad stoji u redu, vozi bicikl ili priča sa devojkama. Često se to desi. I onda shvatim da sam u nekoj normalnoj socijalnoj strukturi gde to ne bi trebao da radim i kažu mi, dečko, nema tenisa. Iako su mu ceo život govorili da lopticu treba da udara žicom, a ne ramom reketa, izgleda da se ovom dečku tvrdoglavost isplatila. Uopšte mu nije žao što nije postao običan teniser, jer je ovo što radi mnogo zanimljivije. Za Mondo TV, Marija Atanasković.